Dobrodošli na još jednu konferenciju Srpske napredne stranke. Kao što smo najavili svakog četvrtka, svake nedelje, prezentovat ćemo rezultate rada lokalne samouprave i naravno akcije gradskog odbora Srpske napredne stranke ovde u Požarevcu i naravno, da kažem Požarevcu, mislim i na Stolac i na sva seoska naselja koje čine teritoriju grada Požarevca. Ovde su sa nama omladinci Srpske napredne stranke i oni ovde nisu slučajno, to što su neki postavili pitanja zašto i zbog čega su oni ovde nalaze na konferenciji. Pre svega zato što su oni udarna snaga naše stranke, to su oni ljudi koji daju energiju i koji nisu samo budućnost Srpske napredne stranke, nego mi već sad u narednom periodu vrlo ozbiljno računamo već na njih, a shvatit ćete u nekim budućim dešavanjima da je to apsolutno tačno što vam sada pričam. Prošle nedelje predstavljeni su neki prethodni rezultati, sumirali smo neke rezultate rada lokalne samouprave i rada gradskog odbora. Sve ovo što radi Srpska napredna stranka ovih poslednjih meseci na celoj teritoriji, rekao sam da često neke akcije nisu ni bile prezentovane našim medijima, pre svega je upućeno na to da pokažemo brigu i ljubav prema našem mestu gde živimo i radimo, ali takođe želimo da ukažemo i na ekološke probleme našeg grada i da probudimo savest svakog pojedinca, svakog sugrađanina ovde u našem prelepom gradu i da shvatimo da mi ne živimo u nekom tuđem gradu, nego smo već svoji na svome i da počnemo od toga kada izađemo na ulicu, taj prvi papir koji bacimo je problem upravo zagađenja našeg grada Požarevca i to je već prva iskazana nebriga prema našem gradu. Sve je bitno i sve je važno. Mi smo ovih proteklih nedelju dana imali nekoliko akcija, već su nešto i mediji obaveštavali o tome šta se sve radilo, tako da smo u mesnom odboru Sirikovcu, članovi Srpske napredne stranke, radili na sređivanju Doma kulture, isto kao i članovi Srpske napredne stranke u Ostrovu. Sređivanje lokalnih domova kulture, aktivisti mesnog odbora Čačalice imali su jednu akciju, sređivanje česme u ulici Cane Babović i moram da kažem da to sam ja tada prvi put bio kod te česme i da je stvarno jedan prelep objekat koji je bio malo zapušten u prethodnom periodu, sada je to sve sasvim drugačije i ono što je isto takođe bitno, tamo je zdrava pijaća voda i to je retkost uopšte u sad ovim modernim vremenima da neko može slobodno pije vodu sa neke javne česme. Takođe, u toku današnjeg dana bit će jedna humanitarna akcija isto članova Srpske napredne stranke gde ćemo uručiti humanitarnu pomoć nekoliko porodica koje imaju socijalne probleme. Nastavit ćemo dalje sa takvim akcijama. Biće tu još i mnogo, mnogo akcija i gledat ćemo da prikupimo što veće sredstva za pomoć socijalno ugroženom stanovništvu. Iako upravo pre nekoliko dana je direktorka Centra za socijalni rad je rekla da grad Požarevac, čini mi se, negde oko 12 miliona dinara izdvaja sredstva za novčanu pomoć socijalno ugroženim porodicama i da smo u vrhu lokalnih samouprava, ali ono što ćemo mi sigurno raditi u sledećem periodu da ćemo izdvojiti još sredstava za tako nešto, jer svaki dinar, svaka porodica, svaki pojedinac je bitan ovde u gradu i mislim da u budućem periodu moramo da stavimo malo veći akcenat upravo na tu socijalnu problematiku
u našem gradu. Ne zato što ima više nego u drugim gradovima, čak sam siguran da je mnogo drugačije i bolje stanje nego u drugim gradovima, ali treba kao jedno humano i socijalno odgovorno društvo da pružimo i takve vidove pomoći. Grad Požarac se sada svakog petka organizovati akcije prijeme građana od strane kabineta gradonačelnika i mene lično. Da li ću prisustvovati svim prijemima, to zavisi od određene dinamike posla kojim se bavim, ali trudit ću se da budem što više tih prijema. I sutra od 9 časova u sali 11 svi građani koji su zainteresovani, koji imaju određene i smatruju da imaju određene sugestije ili možda eventualno neku problematiku oko komunalne infrastrukture ili da dobiju neke određene tačne informacije, moći će sutra od 9 časova da dođu u lokalnu samoupravu sale 11, gde će pomoćnici gradonačelnika koji su nadležni za poslove infrastrukture obaviti razgovore sa njima i ne samo obaviti razgovore sa njima, nego će imati obavezu da naprave i službene beleške o svakom razgovoru i svaki građanin mora da bude obavešten o tome ako nisu dobili informaciju o tome, o postavljenim pitanjima sa njihove strane. To je nešto što smo se dogovorili da ćemo raditi u kontinuitetu u narednom periodu, sve dok postoje takve potrebe za takvim vrstama razgovora, s tim što opet kažem, bit će na tapetu, tako kažem uslovno, razgovori o mnogim temama koje dotiču građane Požarevca. Prošle nedelje predstavili smo neke rezultate rada u sumirali nekom proteklom periodu. Takođe smo pričali o nekim konkretnim investicijama, projektima koje se sada trenutno realizuju na teritoriji grada Požarevca. Ono što mislim da je sada zanimljivo, da treba da napravimo isto jedan osvrt o tome šta sve lokalna vlast je uradila za razvoj turizma ili poslove lokalne samouprave u oblasti turizma i kulture i u prethodnom periodu i, da kažemo, nekim dešavanjima koje su se upravo odvijala ovih dana na teritoriji grada Požarevca. Mi smo pre 3 godine, kad smo ušli u lokalnu vlast, Srpska napredna stranka je jasno i decidirano iznela svoj program koji smo ugradili u sve akte, akcione planove lokalne samouprave i taj naš referat je, taj naš program se nalazi praktično na sajtu lokalne samouprave, ekspoze mene kao gradonačelnika i svako može slobodno da prati šta smo mi od toga ispunili, šta smo mi od toga realizovali. Na taj način želeli smo da spalimo mostove iza sebe, želeli smo da spalimo brodove iza sebe i da jasno stavimo do znanja da ne sme biti pravdanja i vraćanja na staro. I bez obzira koliko ćemo imati dobrih ili manje dobrih rezultata, svima je dostupno i vrlo transparentno objavljeno, i svi mogu da vide šta smo uradili. I kad uporede sve ove naše rezultate u ovom mandatu od 4 godine Srpske napredne stranke. To do sada nijedna vlast, nijedna politička stranka nije uradila u gradu Požarevcu. Niko nije uradio ni ekspoze, a kamoli program. Prema tome, mi smo pokazali volju i snagu da radimo kako treba i nadam se da svi oni koji budu dolazili posle nas, bilo da li su Srpske napredne stranke ili neki treći stranaka, da će raditi isto tako i da jasno i glasno, baš lepo, jasno i glasno, izlože svoj program, jer ja ovde čujem samo
kritike i ne kritike prave, činjenične, nego kritike radi kriticizma. I od nijedne stranke, ovde u gradu Požarecu, ni od jednog udruženja, nisam čuo kako rešiti neki problem. Od busanja u grudi da imaju kadrove, da imaju znanja, da imaju sposobnosti, pa ne vidio ih ni te programe, ni te kadrove, niti te sposobnosti. I bili su toliko sposobni prethodnih godina da mi ne znamo gde šta da započnemo, koliko imamo posla. Ali, rekao sam, srušili smo mostove, spalili brodove, idemo napred. Grad mora da živi i to je to. Poslednjih desetak dana ovde u Požarecu imali smo nekoliko ključnih turističkih manifestacija, makoliko će neko kaže da sam upotrebio tešku reč za te manifestacije ključne, ja mislim da jesu. Svaka manifestacija je ključna i mi smo rešili da sistemski prilazimo rešavanju problema i turističkih i kulturnih manifestacija i događaja. I ne samo što se tiče organizacije i smišljanja novih manifestacija i planiranja, nego smo radili na razvoju i turističke infrastrukture i, da kažem, na neki način i infrastrukture koja je vezana za kulturu. Samo se setite da evo šta je sve urađeno u Centru za kulturu prethodne dve godine. Imali smo manifestaciju u seoskim mesnim zajednicama, kao što je Čorbarijada u Dubravici. Mogli ste primetiti preko nacionalnih medija da je tamo bilo prisutno preko 1000 ljudi, da ne kaže možda i toliko vozila. Jedna manifestacija koja traje par godina dostigla je fantastičnu cifru i negde oko 150 učesnika je imala ta manifestacija, što dovoljno govori o interesovanju ljudi za takav vid manifestacija. I grad Požarec i turistička organizacija, kao što smo podržali i prepoznali neke druge manifestacije takvog vida, mogu sad slobodno da kažem i da obećam da ćemo podržati i ovu manifestaciju tako što ćemo je uvrstiti u turističke planove grada Požarevca i naravno izdvojiti određene sredstva za podršku ove očito već uspešne manifestacije. Imamo takođe, imali smo zapravo i obeležavanje boja na Prugovu ili Prugovu. To je nova manifestacija, već dve godine se održava, ovo je druga godina. To je jedna kolaž manifestacija, interesantna, okuplja veliki broj ljudi. Već prošle godine kad smo videli da je izazvala veliko zanimanje, mi smo prihvatili da podržimo turističku organizaciju, da podrži i ovu manifestaciju. To smo već učinili ove godine i nastavit ćemo. Ima dosta učesnika iz svih mesta, ne samo sa teritorije grada Požarevca, nego i celog Braničevskog okruga, pa mislim da čak i van Braničevskog okruga. I to je ono što smo rekli, da vratimo kulturna dešavanja, manifestacije i u naša seoska naselja, jer mi imamo bogatu tradiciju, kulturu, istorijske događaje koje su možda ostali prethodnim godinama nezabeleženi, a zahvaljujući pojedincima koji su to prepoznali i doneli odluku da pokrenu takvu manifestaciju, treba podržati te ljude iz tih mesta, posebno kada to daje vidljivog rezultata i velikog, znači, odziva. Zatim jedna tradicionalna manifestacija u Utičecu, SVAS, veliki broj kudova koji učestvuje, mislim da to već je izuzetno tradicionalna manifestacija i da tu ne moramo nešto posebno da pričamo. Imali smo i pozorišni festival u Viminaciju, Viminacijski fest, koji je takođe na određeni način izazvao ovako veliko interesovanje, ne samo na teritoriji grada Požarevca, nego i Republike, i to kada već ljudi budu znali da imamo određeni termin, da će i tekako dolaziti i iz drugih gradova. Jer to su pozorišne, specifične predstave sa velikim brojem učesnika, kostimografija, rekviziti, prostor, ambijent, to je nešto sasvim novo i
možda grešim, možda i nema takve slične manifestacije u Srbiji, možda i ima, ali dopustite mi da i ja pogrešim. U svakom slučaju to je nešto novo za ovaj deo Srbije i za naš grad Požarevac. Ono što je bitno, da se to ništa slučajno ne dešava. I to smo ugradili u naše planove lokalne samouprave i kada smo pričali da rešavamo mnoge probleme sistemski, pa između ostalog i mesto gde se odigrava ovaj festival, Viminaciju, i zahvaljujući i pre svega Arheološkom fakultetu, institutu, radu profesora Koraća, sa ne znam tačnim preduzećem, valjda Viminacijom, već privredno društvo, vid nekog privrednog subjekta koji se odlično brine o tom nalazištu. Mnoge zapravo investicije, projekti tamo koji su realizovani, realizovani su upravo u saradnji sa gradom Požarevcem, odnosno turističkom organizacijom. Naravno da je profesor Korać taj idejni tvorac, kažem naravno, jer njegovo iskustvo i kreacija je nešto što ima mali broj ljudi u Srbiji i mi imamo sreću što imamo takvog čoveka ovde, što imamo takvo arheološko nalazište i upravo Svetski kongres arheologa je održan ovde u Viminacijom preko 450 učesnika, to je bilo prošle godine. Ako se sećate, uradili smo i putnu mrežu tada, infrastrukturu prema Viminacijumu, uradili smo projekat i zajedno sa profesorom Koraćem, gde smo aplicirali u Ministarstvu turizma za taj avantura ili legionarski park. Prema tome, sve se može kad se radi zajedničkim snagama. I zašto je to bitno? Pa tamo imamo sada smeštene kapacitete za par stotina ljudi i ono što je interesantno, tu već sada i dolaze i firme, održavaju se simpozijumi, dolazi dosta ekskurzija i ono što sam imao neke poslednje informacije još pre 2-3 meseca od profesora, da je sve rezervisano skoro do kraja godine. Svi smešteni kapaciteti. Pa na nama je sada da, pošto je to deo Požarevca, u pitanju Kostolac, Dunav, arheološko nalazište, na nama je sada da uspostavimo i tu povratnu spregu, kao što su tada ljudi iz celog sveta došli i obišli Požarevac, tako i svi ti koji dolaze tamo, treba da im ponudimo određene sadržaje i to je ono što je zadatak turističke organizacije, da te ljude privuče ovde u Požarevac i da ovde provedu bar jedan ili dva dana u tom svom, da kažem, odmoru, rezervaciji koji imaju u tom periodu kada se nalaze u Viminacijumu. Podsjetit ću vas da smo prošle godine imali 30 godina požarevačkog mira. Veći deo onoga što smo zamislili, to smo i realizovali, pre svega na uređenju parka, zatim izgradnji pristupnih saobraćajnica. Setite se samo kako izgledala Hajdukvekova do Požarevačkog mira i kako izgledao taj ceo kraj tamo. To je sada neka sasvim druga priča i to je vrlo lako videti i naravno i nova postavka u samom onom šatoru. Razrađivali smo te ideje, nismo stigli da napravimo taj projekat, ali to ne znači da nećemo napraviti projekat, jer mi želimo da od toga napravimo jedan istorijski park tamo na mestu Požarevačkog mira. O tome smo i pričali sa profesorom Gordanom Bojkovićem i vidjet ćemo da u narednom periodu da realizujemo i takve projekte. Podsjetit ću vas samo za park Milene Pavlović Barili, gde smo redili tokom prošle i ove godine staze, popločavanje, kišnu kanalizaciju, asfaltirali smo ulicu, sredili taj potez između muzeja i galerije. Radi se projekat, čini mi se sada i da je javno izlaganje tog projekta tokom sledeće nedelje za aneks galerije i rekonstrukciju postojeće galerije Milene Pavlović Barili i pozivam sve građane da uzmu učešće u tome. Jer znate šta, mi sve objavimo, ljudi propuste, ne dođu na ta izlaganja urbanističkih projekata i kada se sve završi, onda se stavljaju primedbe.
Toliko smo puta pričali o mnogim projektima, iznosili u javnosti, pozivali, negde ima odziva slabijeg, manje, više, boljeg, ali tad je prilika da se daju određene sugestije i upravo ćemo i ovih narednih dana i uraditi i ovaj deo pločnika pa sve do galerije Milene Pavlović Bariri i gde ćemo skinuti onu postojeću ogradu, jer to treba da bude park i nadam se uskoro da ćemo i promijeniti naziv od Avrinke Paunović u Milene Pavlović Bariri, jer park ili trg i ulicu, jer to se već i odomaćilo sada u našem gradu, jer siguran sam da Milena to zaslužuje, tako jedno priznanje od strane grada i da zaslužuje itekako da ima muzejsku postavku postavljenu u punom kapacitetu obimu, a ne da više od 2/3 njenih dela bude sakrivena u depou i da bude izložena mraku. Ona treba bude izložena pogledu ljubitelja umjetnosti, turista i taj prostor je više nego preko potreban izgraditi na toj lokaciji. Takođe, znate sve šta smo radili što se tiče naše turističke manifestacije Ljubičevo, da smo kroz ulaganje u infrastrukturu i hipodroma i same Ergele Ljubičevo došli do toga da Ergela koja je imala 100 miliona dinara u minusu, gde je bukvalno sumirala konjska grla svakodnevno, gde nisu bila rešena imovinsko-pravna pitanja, gde jednostavno nisu imali ni osnovnu mehanizaciju, niti imali dovoljno hrane za onu njihovu osnovnu delatnost, a to je da održavaju konjska grla i da ih hrane. Sada, ovih poslednjih godina, obnovljen je vozni park, obnovljena je Ergela, novi pločnici, kandelabri, rasveta LED, imamo avantura park, lavirint, trim stazu, teretanu, dve nove štale, praktično dve nove štale rekonstruisane, apsolutno, od poda do krova, da sada tamo imamo i LED rasvetu tim štalama, automatske pojilice, hidroizolacija, novi prozori, vrata, sve je novo, znači nova instalacija, elektro. Tako da, bukvalno su sada uslovi možda i najbolji trenutno u Srbiji i u ovom regionu. I ono što treba sada da uradi Ergela i turističke organizacije jeste da priuče vlasnike konjskih grla ne samo iz Srbije, nego iz celog regiona, da dođu tu upravo i dovedu svoje grla na pansion i da upravo Ljubičevo ima svoju zaradu. Takođe, pošto je moj posao da pratim medije, ja pratim medije, prihod Ljubičeva je izuzetno veliki, jeste da grad Požarevac učestvuje sa 56%, znači subvencija u javnom preduzeću Ljubičevo, ali takođe i treba reći da prihodi od prodaje proizvoda i usluga u Ljubičevu su realizovani u iznosu prošle godine 18 miliona dinara, što je za 8 miliona dinara više nego 2017. I da prodaja karti nije nešto merilo uspeha. Karte se prodaju za neke kolektivne namene. Uspeh lokalne samouprave i javnog preduzeća jeste da svake nedelje tu dođu ekskurzije. Dostave pare i Ljubičevu i onom kafiću, da pogledaju naša kulturna i lepa dobra, da dođu ovde u Požarevac, da upravo u kafićima, restoranima ostave svoj novac, da kupe nešto u našem tržnom centru, da obiđu Kostolac, da obiđu galeriju, muzej. To je način privlačenja turista. Ne ogleda se turizam u zaradi lokalne samouprave, u direktnoj zaradi, u realizaciji određenih projekata javnih preduzeća, nego indirektno. A to je da neko ovde kupi neku robu, da prespava ovde i da novac od tih sredstava, to što su ostavili taj novac od poreza, da ostane grad u Požarevcu. E,
To je ta indirektna dobit i to je ono čuveno punjenje budžeta 110%. E, to je cilj lokalne samouprave. Kada dođete na manifestaciju ovde Ljubičarske konjičke igre, pa kada imate za tih nekih desetak dana koliko traje manifestacije, one uvodne manifestacije Ljubičarske konjičke igre, imate 100-150 hiljada ljudi, pa svako od njih dostavi, znači, po 10-20 evra, pa vi izračunajte, počeš od toga da kupi gorivo, da plati smeštaj, da kupi ovde nešto što je njima interesantno, da kupi neko, da popi nešto, nešto da pojede. To su te pare koje ostaju gradu. A da ne pričam taj utisak o uspešnosti manifestacije, a mi smo dobili Turistički cvet, Turističke organizacije Srbije, za najbolju manifestaciju za prošlu godinu u Srbiji. To su ti nemerljivi uspesi lokalne samouprave i to se ne može meriti ni nikakvim parama. A da ne pričam da to, kada imate takav jedan društveni, kulturni život u gradu, da to treba da privuči i neke druge činjenice, a to su pre svega i investitori. I mi upravo na tome i radimo. Ta putna infrastruktura, ta putna mreža, sve te kulturna dešavanja, te manifestacije, jesu između ostaloga u cilju da tu privrednu granu obezbede na određen način, da ljudi koji rade u toj privrednoj grani, da se zaposle, da imaju što više posla, nama treba hotelski smeštaj ovde, treba nam novih restorana, ali to ne može da radi lokalna samouprava. Mi moramo da privučemo investitora. Trebaju nam radna mesta, imamo taj stop shop, i taj stop shop ima i tekako svoju svrhu. Tamo su prosječne zarade od 35-40 hiljada za trgovce, što nije malo. A iskreno rečeno, čuo sam da su mnogo veći. Ako već imamo sada jednog investitora koji vrlo ozbiljno radi u industrijskoj zoni i ako očekujemo još neke investitore u najavi, onda dolazimo do toga da je tekako uspešno ulaganje Požarevca u turizam, u kulturu, jer to su sve investicije, to nisu troškovi. Ova lokalna samouprava nijedan dinar uložen u kulturu, u turizam, ne smatra kao bačena sredstva, nego kao investiciju. Investiciju koja se vraća svima. I ovde svi imaju interes od toga, od ovoga što pričam i od ovoga što mi radimo. Počeš od toga da ako imate više privrednih subjekata, ako imate više manifestacija, ako imate više događaja, doći će ljudi pa će se reklamirati upravo i u vašim medijima. Pa to ćete imati i vi zaradu. Prema tome, svi imaju neku zaradu i svi imaju nekog udela u ovome što mi radimo u Požarevcu. I vi dajete svoj doprinos i mi dajemo svoj doprinos i svaki građan treba da da svoj doprinos. I to je ono, ta si energija koja mora i treba da vlada gradom Požarevce. I meni je posebno drago kada sad obilazim neke ove radove, da vidim malo da se ljudi ipak drugačije ophode prema onome što radimo. I da sve manje ima one bahatosti pojedinaca kada uradimo nove ulice, obezbedimo parking mesta, nema više parkiranja na nedozvoljenim mestima, nego se parkira tamo gde je planirano. I to je ono što je dobro. Ono što je bilo loše u prethodnom periodu jeste da kada imate neuređene uslove u gradu, onda svi smatraju da treba da se ponašaju po sistemu zakona jačega, kao na divljem zapadu. A kada uredite sistem i kada napravite određene uslove, znate kako? Onda svako gleda da se ponaša što bolje, što normalnije, pa i ajde proredi ta savez, kaže, pa to je naš dinar. Pa mi smo taj dinar dali u budžet Požarevca Srbije, pa to nam se vrati. Vratilo se tako što mi koristimo i tu toplifikaciju, i tu led rasvetu što ćemo raditi, i te kanalizacije, kišne, fekalne, sve to što radimo. I sve te putove što mi radimo. I sve ono što ćemo raditi u narednom periodu, to su fasade. To je nešto što se vraća gradu, što se vraća svim stanovnicima i drago mi je da što manje vidim te bahatosti koja je bila možda u nekim prethodnim godinama. Hteo sam opet da manje pričam, ali nekako uvek ima i dobio nekoliko inspiracije da pričam o tome šta se sve radi u gradu. U svakom slučaju, i ova zgrada načest ovde, koju radimo od prošle godine,
ima određenu svrhu, kulturno dobro. Druga faza je sad u toku, pre toga smo radili nešto što možda građani nisu videli, to je elektroinstalacije, radili smo krov, pa smo sad počeli da radimo fasadu, imali smo problema zato što jednostavno materijal od kog je sagrađen taj objekat i taj mater koji se upotrebljavao prethodnih godina prilikom rekonstrukcije fasade nije mogao da se održi duže od godinu dve. Pa smo radili analize, pa smo zatim menjali projekte što se tiče prozora. I to treba reći, jer se postavljaju razne pitanje dan danas. Bilo je predviđeno da se ti prozori ne menjaju, nego da se izvrši reparacija, što nije bilo dobro. Prvo, ti prozori nemaju, da kažem tako, neku istorijsku vrednost, to su prozori posle Drugog svetskog rata. Naravno, treba vizualno sačuvati taj objekat i došli smo do toga da se naprave novi prozori koji će suklopiti taj ambijent. Sve to traje. I sve se radi u dogovoru sa Zavodom za zaštitu spomenika i ono što treba ljudi da znaju jeste da je ta nabavka ministarstva, ne grada Požarevca. Grad Požarevac ima samo učešće. Ali smo naravno bili tu na terenu. Pa vajde je bolje da se uradi kako treba, nego da kroz godinu dana pada opet malter na glave i da opet kaže, eto, opet ista priča. 30-40 godina gledamo kako se rekonstruiše i nikad ne potraje duže od godinu dana. Taj objekat je kulturno dobro, kao što je i park kulturno dobro i sve se radi u saradnji sa Zaštitom zavoda za spomenike i po utvrđenim procedurama i propisima od strane nadležnih službi, nadležnih organa. Prema tome, valjda je lepše da imamo uređen park, uređene trgove Čikoš, trg Radomira Vujovića, da imamo prelepu zgradu načestva, da imamo nove fasade u centru grada, Tabačkoj čaši i nećemo se zadržati samo na tome, da imamo pešačku zonu, da menjamo ambijent i način življenja ovde u našem gradu. I da to pre svega radimo zbog sebe. A kad nešto radite zbog sebe, onda radite vajda najbolje, a ne najlošije. Kad uradite nešto najbolje za sebe, to će vidjeti i drugi. Mogu još dosta ovde da pričam što se tiče tog i turizma. Pa evo, samo dovoljno na eliminaciju Feza se vratim. Imali smo, znači, učesnike iz Zagreba, Temišvara, Ljubljane, Prištine, koncert Radete Ševerđije. Prema tome, to su neke stvari koje prenose lepa dešavanja u Požarevcu, ne samo po Srbiji, nego po celom regionu. I Požarevac treba da bude jedna od kulturnih prestonica Republike Srbije, naše države, jer imamo bogatu istoriju, bogatu tradiciju, imamo drugi najstariji muzej u Srbiji, iza Beogradskog, imamo nalazišta, imamo sakralne verske objekte, srednjovekovne i mnogo toga još. I mnogo toga imamo još šta da otkrijemo sebi i o lepotama našeg grada i zato radimo i na čišćenju tih divljih deponija, zato i gradi se reciklažni centar i transfer stanica i zato sam pričao da neko želi da prospe magu kao da se ništa ne radi i ponavljajući, misleći da tako što će ponavljati 1000 puta laži, da će zamagliti to da se nešto radi u početku. Ne nešto, radi se mnogo. Ljudi kažu, pa sad se radi. Ne, radio se i prethodnih godina. Sad se samo radi u centru. Da se radilo urbanistički kako treba, krenulo bi se od centra. Tako se radilo u Starom Rimu, tako se radilo u Vavilonu, tamo se doneti Hamurabije zakonik, svi znaju rimsko pravo, treba ići u korene onako kako se radi. A to što mi mislimo da se radi samo ako se radi ispred našeg praga i da se više nigde ne radi, pa grdno se varamo. Mi imamo 74.000 stanovnika, 74.000 ljudi, imamo desetine hiljada porodica, pa svako treba da vidi neku korist od budžeta. Se slažemo. Mislim da je to sasvim normalno ljudski. Prema tome, to što se sad radi centar, to je zato što je došlo vrijeme se radi centar. Inače, ovaj centar je trebao da bude urađen pre 30 godina. Ima objektivnih i subjektivnih razloga zašto nije.
teška istorija, nasljeđe od 90. godina, ali to ne znači da oni koji su došli posle toga, da nisu trebali da rade po propisima kako treba. A to je, urbanizam se kreće iz centra. Nedopustivo je da ovde nije bilo toplifikacije, ne kažem da drugi građani treba čekati, mi radimo svuda. Ali je nedopustivo da centar grada nema kišnu, fekalnu kanalizaciju i da nema toplifikaciju. Jer to je najgušći naseljeni deo grada. Prema tome, tu se najviše osete svi ovi parametri zagađenja životne sredine. I to je normalno. I to je urbanistički, tako i treba da bude. Dosta sam pričao o tome. Naveo sam ovako šta sam mislio da je sada ovih posljednjih dana, znači, rađeno, i sigurno sam da sam nešto zaboravio od toga, šta sam trebao još da spomenem, ali u svakom slučaju, da, evo, pacio sam pogled, vidim još nešto. Nova turistička, lokal, nova turistička organizacija, tako? Novi lokal, u centru grada. I on će biti tekako savremen, bit će snabdeven nekim novim tehnikama, displejima, dostupan građanima 24 sata, da mogu interaktivno da saznaju sve šta će se dešavati u narednom periodu i šta je bilo u prethodnom periodu. Obezbedit ćemo sredstva za tako nešto. Nismo slučajno stavili turistički, lokal turističku organizaciju u centru grada. Ušte to nije slučajno. Time želimo da stavimo akcenat da je jedno od glavnih privrednih grana u Požarevcu treba da bude upravo turizam. Hvala.